Aleksa se trudi da svoju karijeru čini što raznovrsnijom. Ne zato što žele da napravi karijeru što raznovrsnijom, nego zato što podesađuju stvari i onda pokušava da se pronađe u nečemu drugom. Tako da trenutno radim i na ilustrovanju knjiga, radim i sa Markom Stojanovićem na crtanju nove epizoda Vekovnika i radim na završavanje jednog kratkometražnog animiranog filma. Znači, radim i u animaciji, u ilustraciji i u stripu u isto vreme i ja sam nekako shvatio da je za mene možda i najbolje to da ne izabirem ni jedno od ta tri, nego da miksujem i da pravim kompromis između te tri celine. Bio sam i spotove, ali to nekako uvek podbrajam tamo kod animacija. Jednostavno, strip ima tu lošu osobinu što autora na duže vreme zatvori među četiri zida i zaista stripovi najbolji izgledaju kad se autor osami i kada 3-4 meseca ne vidi nikoga nego samo uđe u tu materiju i tada zaista to izgleda kako treba da izgleda. Jedino što onda socijalni život, ljubavni život. Ljudi obično, kad im ja pričam kako izgleda moj radni dan, a to znači da mi ovde stoji muzika, ovde mi je kafa, ovde mi je telefon i ovde mi je crtanje, da je to lako. Međutim, kad neko sedne i proba da sat vremena drži koncentraciju i da crta to nešto, shvati da posle pola sata već krene da slika blago leluja, da bole leđa, da se kočiš. I to su zapravo ti. Ja znam da to sad možda nekom rudaru zvuči kao jedna razmažena priča, ali zaista posle, ja nekako crtanje stripova najviše poredim sa učenjem, na primjer, na fakultetu. Zaista znate da biste pripremili jedan obiman ispit, nema kampanjskog rada, nego mora 4 meseca, 5 meseca da se radi uporno na tome i da se svima kaže doviđenja i tako otprilike izgleda. Dobite nas petak za jutro. Tamo da se ne slušam.